moj otac je na neki način živeo za Užice. Pa on se prvo tu rodio, pa živi u Beogradu, ali je stalno u stvari putovao, kad god je mogao. I na kraju je i poginuo na putu za Užice opet. I ja sam malo emotivan, ali volim da verujem da oni sad u nekom Užicu gore.